Sudnice. Samo. Molim. Uzmi ovako naprske vodom i osušit će se na tebi. Kameru podjela. Davide. Uzmi ovako naprske, samo vode one, znaš, i ovako uzmi rukama. Rukama. Kako si slagak, Savo? Tu, hoću da budeš pozitivno. Da vidim. Ostali je, pusti, ne pitaš. Nije. Šta ste dogovorili, Lazarović? Ovo sam izvukao iz patika. Dođi da imam crnu majicu. To se ne vidi. To se ne vidi ništa. Ja mogu unutra? Možeš malo. Pa što da nemaš imaš tri gaće sa tu koki široke. Ne, opet se vraćam, ne možeš da imaš tri. Jer ja znam kad ih nosim, za kad ih nosim. Znači kad imam nešto, kad hoćem tako da mogu da ga nogu podignem ili bilo šta, ne gdje se ništa. Ne može. Majo, evo da, Majo! Neće da ti se... Gledaj, šta je ti imamo? Sam će se račepi sve. Se pocepa, dobro, jesi čarape obula. Obukla. Evo, Bojko. Ljubav! Sanja, kaži mi, daj te malo da se ispeglam. Aha, ajmo. Ljubo! Moratorio! Gde si, buba? Buba! Ljubo! Evo, ođu sam Brendanova. Brendanova ti je velika, bro.